galerija je mesto gde se čuvaju umetničke dela iz industrije Odićeg 1. maj, dakle pokretna umetnička dela, to su trenutno smeštene slike, grafike, crteži i tapiserije. Ove godine bi trebalo da se realizuje prebacivanje ovih skulptura iz prostora 1. maja. S obzirom da galerija stoji iza toga, svakako ćemo učestvovati da ove skulpture budu na pravi način raspoređene u gradu. S obzirom da je komisija već dali smo predlog gde će koja skulptura stajati, svakako će ovaj prostor oko Doma vojske biti i te kako oplemenjeni kada budemo postavili ove skulpture. Najlepše skulpture smo opredelili upravo za ovaj prostor i mislim da će nam gradski trg zaista biti lep. Koliko skulptura je u pitanju? U pitanju je 25 skulptura koje su ostale. Tačno se zna gde će stajati. Da kažem da je bukvalno na čitavom prostoru grada, ali smo pokušali da centar grada ipak bude ono što je najlepše.